Zoran Marjanović je osuđen na 40 godina za ubistvo svoje supruge Jelene Marjanović. Sud nema dilemu i stoji pri čvrstom uverenju i sa svim činjeničnim dokazima da je, kako navode, Zoran Marjanović na svirep i podmukao način ubio svoju suprugu, pri čemu je bio svestan svog zločina. Uprkos jasnom stavu i ovoj prvostepenoj presudi, ljudi i dalje postavljaju pitanje da li je Zoran stvarno ubio Jelenu. On tvrdi da je nevin, da nije ubica i da će biti, kako je danas rekao, kako Bog odredi. Njegovi advokati presudu smatraju, kako su danas i u našem programu rekli, skandaloznom. Kažu da je ona samo poluvreme i zarez i da će se na nju žaliti. Javnost ima stotinu pitanja i toliko i odgovora, a gotovo svi imaju svoju verziju. Večeras pitamo zašto je to tako kada je sud doneo svoju odluku. Pitamo i šta je ostalo nelogično u čitavom slučaju i zašto u vazduhu i dalje lebde brojna pitanja. Moji večerašnji gosti su Jelena Spasić, novinarka rubrike Crne hronike u Kuriru. Poštovanje, Jelena, hvala što ste odvojila vreme za Usijanje. Hvala na pozivu, Silvija, da proveče. Dobroveče i gospodinu Časlavu Ristiću, forenzičaru, hvala vam što ste došli u emisiju. Hvala i vama što ste me pozvali, naravno. Da. Pre nego što pokušamo i da odgovorimo na ova pitanja i analiziramo današnji čitav tok događaja, čućemo novinarku informativne redakcije Valentinu Danilović. Ona se nalazi trenutno ispred centralnog zatvora. Valentina, koje informacije trenutno imaš? Gde se sada nalazi Zoran Marjanović i da li uopšte imaš informacije kada bi on mogao da bude dovezen u centralni zatvor? Silvija, prema poslednjim informacijama sa kojima mi raspolažemo, Zoran Marjanović se i dalje nalazi u policijskoj stanici 29. novembar, gde se vrše pripreme za njegovo isporučenje u centralni zatvor, gde će početi da služi svoju zatvorsku kaznu. Međutim, mi smo ovde više od 4 sata i prosto je neverovatno da za 4 sata nije obavljena ta procedura u policijskoj stanici 29. novembar, tako da se nameće logična pretpostavka kada je Zoran Marjanović iskoristio neki od alternativnih izlaza u policijskoj stanici i da je putem njih zapravo sproveden ovde, budući da dok smo mi ovde provodili skoro 5 sati, prošlo je više od 20 marica. Tako da je vrlo verovatno da se upravo Zoran Marjanović nalazio u nekoj od njih. Međutim, to su za sada sve pretpostavke. Naše ekipe su i dalje na terenu ispred policijske stanice 29. novembar i kako su nam rekli, za ova 4 sata ni jedna marica nije izašla iz ove policijske stanice, što je gotovo nemoguće. Mi smo videli marice sa raznim registarskim oznakama, bilo je onih iz Pančeva, bilo iz Beograda, međutim, ništa nije bilo sumnjivo i nismo zapravo mogli da prepoznamo da li se u nekoj od njih nalazio i Zoran Marjanović. Međutim, naši sagovornici će nam u studiju i potvrditi da je verovatno ova procedura završena i da je vrlo verovatno moguće da se on zapravo već nalazi u zatvoru iza mene. Silvija? Dobro. Hvala najlepše, Valentina, na ovom uključenju. Dobro. Jelena, ti si danas od 11 časova kada je i počelo izricanje presude u Palati pravde pratila ovaj slučaj, ne samo danas, nego već 6 godina, dakle, od početka, ali da se osvrnemo na današnji deo. Kako je teklo izricanje presude? Evo, ja bih možda krenula upravo od ovog poslednjeg, od Valentininog uključenja i rekla bih da ovaj dan očigledno ne može da se završi bez komplikacija, da tako kažem. Ceo tok događaja današnjeg samo, od negde 10 jutros, u 11 je bila presuda, do evo dana današnjeg traje, ima neki kontinuitet. Prema mojim informacijama, evo reći samo Zoran Marjanović još uvek nije prebačen u centralni zatvor. To znači da je u policijskoj upravi 29. novembra, ili tako? Tako je. I to je, da kažemo, neka standardna procedura. Reč je o papirologiji koja mora da bude poslata, pokrivena da bi on bio smešten u pritvorsku jedinicu centralnog zatvora i tamo postoji određena procedura koju će morati da prođe pre nego što bude bio smešten u ćeliju. To je prvo. Što se tiče presude, današnji dan je bio poprilično neobičajen ispred Palate pravde. Da zanemarimo veliki broj novinarskih i TV ekipa koje su se okupile mnogo ranije nego što je Zoran došao. Poprilično interesantno je bilo da je Zoran sa članovima porodice popio kafu mirno u blizini Palate pravde.
Potom su svi zajedno ušli, što je bilo veliko iznenađenje za nas, jer je ovo prvi put da su članovi Zoranove porodice uopšte ušli sa njim u sudnicu. Oni su se do sada pojavljivali samo kada su morali, odnosno kada ih je sud pozivao da svedoče. Tada su morali da dođu i bili su tu i danas se eto prvi put dogodilo da i oni dođu sa njim da mu pruže podršku. Dobro. Gospodine Ristiću, vi ste navodili pet dokaza tokom, evo, i kada ste gostovali i ovde na našoj televiziji, jutro ste davali izjavu i na kraju se čitava ova presuda bazira upravo negde na tih pet dokaza. Da li biste sada mogli taksativno da ih izvedete na osnovu čega je sud doneo presudu da Zorana Marjanovića osude na 40 godina zatvora? Naravno, ne samo danas, nego i u svim emisijama u kojima sam gostovao, počevši od 2018. godine, sam prvi put, znači ja, na televiziji, izjavio, odnosno rekao, da po tragovima, pronađenim i fiksiranim na licu mesta, izvršilac je Zoran Marjanović. Imali smo druge ljude, imali smo druge priče, ali ja sam još iz tog perioda i tada rekao da drugi izvršilac ne postoji. I to se, koliko danas vidimo, ispostavilo da je to tako. Tragovi koji su ga teretili u to vreme, a i danas jesu pet tih tragova koje je baš ovaj tužilaštvo, u stvari sud koji je iznao, a to su tragovi, znači prvo, što je ovaj planiran zločin. Znači izvršilac, odnosno Zoran je planirao ovaj zločin. Ovaj zločin nije izvršen ad hoc, znači morao je da ga dobro pripremi. Druga stvar, surovost zločina, znači ubistvo na svirep način sa mnogo zadatih povreda u glavi. Motiv, mržnja. Znači, bes, ljubomora i tako dalje. Treća stvar, i po meni, koji je ključni dokaz za ovaj presudu, to je moje mišljenje, naravno. Ne znam kako je sud šta je stavljao po prioritetu ovaj, na listi dokaza, je ta zemlja, to blato koje je pronađeno na njegovim pantalonama i skinuto sa kose Jelene Marjanović na sudskoj medicini. To je direktan dokaz koji kaže da on obrazloži, na šta naravno nije mogao da obrazloži, zašto će pesak na njegovim pantalonama i pesak sa kose Jelene Marjanović. Advokati njegovi, naravno, oni brani izvršioca, a ne delo, oni su tvrdili da ta zemlja je nastala tako što je on tražio svoju suprugu. Međutim, ko imalo poznaje, znači forenziku, ko imalo poznaje veštačenje zemlje, tragovi zemlje se menjaju u opisu kružnice od 80 centimetra. Menja se njihov strukturalni i njihov hemijski sastav. Tako da kada su advokati govorili da je sastav zemljišta isti po celom kanalu, to nije tačno. Znači to je samo priča za građane koji ne znaju forenziku, koji ne poznaju nauku. To je, znači, jedan po meni od najbitnijih dokaza koji ga vezuje za lice mesta. Naravno, i dokaz krv na sedištu u njegovim kolima koja neosporno potiče od Jelene Marjanović je dokaz koji ga takođe tereti i na kraju krajeva dokaz ukrštanje mobilnih telefona na nasipu i, naravno, isključivanje njegovog telefona u vremenu kada se desio incident, odnosno kada se desilo ubistvo. To su tih pet dokaza, znači, koji od početka variraju i na osnovu kojih sam ja sigurno rekao da je on izvršioc i da će dobiti osuđujuću presudu i tu priče nema. A šta kažete, samo kratko, na to kada odbrana kaže da su svi ti dokazi neutemeljeni i da nisu dovoljno čvrsti? Da li oni imaju elemenata da to tvrde? Pa nemaju elemenata. Svaka odbrana kaže, naravno u svakom sudskom postupku koje sam učestvovao, svaka odbrana kaže da je ovde pogrešio sud, da je skandalozna presuda i tako dalje, ali oni nisu izneli ni jedan, koliko ja znam, koliko pratim i štampe, kontraargument za sve ove dokaze na nas. Evo, to je idealno da čujemo od Jelene. Da li su advokati odbrane, danas su se takođe izjašnjavali, izneli bilo kakav argument koji bi oborio ovaj dokaz? Bilo je reči o tome da krv na sedištu, da jeste Jelenina, ali da je ona menjala gumu i da je zbog toga. Šta su oni detaljnije rekli o tome?
Pa tako je odbrana, evo, kada pominješ krv, odbrana je čak dostavila jednu fotografiju na kojoj se vidi da je Jelena posekla prst. Međutim, sudija je danas u presudi obrazložila da ta posekotina je zapravo poderotina iz koje nije mogla da iscuri ta količina krvi. I druga stvar, da bi bilo logično da je menjala gumu i tako se poslekla, da bi krv bila u gepeku, a ne na zadnjem sedištu automobila. Ključni dokaz koji je Zora naveo kao ključni dokaz još kada je prvi put saslušavan u istrazi je njegov najveći svedok i njegova libi, njegova maloletna ćerka, njegova i Jelenina maloletna ćerka, koja je u vreme ubistva majke imala svega 5 godina. I ona je zaista saslušana kao svedok, naravno, posebnim uslovima, tokom istrage. Međutim, ono što smo danas čuli u presudi, odnosno tokom obrazlaganja presude, jeste da ni taj iskaz njegove ćerke sud nije prihvatio kao nešto što njemu ide u korist. Da. Mi ćemo sada da pogledamo i retrospektivu koju su kolege pripremile, a to je, dakle, sećanje na događaj od 2. aprila 2016. godine, kada je Jelena istradala i kada je Zoran Marjanović prijavio njen nestanak. Subotnje popodne, 2. april 2016. godine. Nasip u Crvenki kod Borče. Ništa nije ukazivalo da će se ova na izgled rutinska šetnja jedne porodice pretvoriti u tragičan slučaj. Jelena Marjanović je, kao i svakog vikenda, otišla sa mužem i ćerkom na trčanje. Tada je na Dunavskom nasipu u Borči nešto pre 17 časova poslednji put viđena živa. Policijski zvaničnici navodili su da je njen suprug Zoran Marjanović tek posle nekoliko sati prijavio nestanak supruge. Međutim, snimak razgovora između Marjanovića i dežurne službe policije pokazuje da je nestanak prijavljen već u 17.30. U dokumentu veštačenja telefona navodi se da u 17.30 minuta i 29 sekundi Zoran poziva broj 192 Ministarstva unutrašnjih poslova. Razgovor je trajao 4 minuta. Ovo je samo jedan deo telefonskog razgovora. Halo. Halo. Kažite. Pa evo, ja sam sa čerkicom na nasipu 5 godina, majka izašla na trči i nestala je, nema je, tražimo je svugde. Gde je nasip? Nasip, pa ovde na Dunavu, prva rampa, tu smo, ova prva rampa, a mobilni je dostupan, a ovaj ne javlja. A koja je prva rampa, ne razumijem, šta? Prva rampa kad se krene prema nasipu, prvo skretanje. Prvi Zoranov poziv nije bio dovoljan da policija odmah počne potragu. Možda deluje čudno zašto je Zoran Marjanović samo pola sata nakon što je primetio da Jelene nema zvao policiju. Međutim, oni su ovde dolazili često. Jelena je od rampe u Crvenki obično trčala oko 1,5 km do rampe u pravcu Pančevačkog mosta i nazad. Teren je pregledan i logično bi bilo da je Zoran Jelenu mogao da vidi skoro celom dužinom. Kada je ovoga puta nije video, odlučio je da pozove policiju. Nadzorne kamere sa obližnjih kuća zabeležile su da je porodica Marjanović tog popodneva automobilom stigla kod rampe u Crvenki u 16 sati i 33 minuta. Staza kojom je Jelena trčala od jedne do druge rampe duga je oko 1700 metara. Prema rekonstrukciji policije i tužilaštva, napadnuta je 1000 metara od prve rampe, odakle je krenula da trči. U 16 sati 56 minuta kretanje njenog mobilnog telefona pokazuje da je sa staze skrenula i da se kretala u pravcu kanala. Njeno telo pronađeno je dan kasnije u kanalu, 40 metara od staze za trčanje. Video nadzor sa okolnih kuća nije uspeo da snimi napad na Jelenu, čin ubistva ili ubicu kako beži. Ono što se sa sigurnošću zna jeste da Jelena nikada nije stigla do druge rampe u pravcu ka Pančevačkom mostu. Nakon saveta sa prijateljem, Zoran ponovo zove policiju, ali ovoga puta da bi prijavio otmicu. Tako po zakonu o policiji lociranje i automatska potraga počinju odmah. Ovaj poziv usledio je 10 minuta posle prvog. Izvolite. Halo, malo pre sam zvao u vezi ovog nestanka, da li možete, molim vas,
dok je dostupan telefon, da ženu je verovatno oteo neko, gospođo, molim vas. Odakle znate da je oteo neko? Pa nestala je, evo, ovde sam i ovde sa mnom i vaš kolega iz policije. Koji kolega? O, iz Borče, Boris. Ovaj, tražimo je... Recite mi, je li on na službi tu ili? A ne, on je privatno došao. Obiđe ga. Ovaj, da li možete, molim vas, dok je dostupna, izgleda je oteo neku, molim vas, samo probajte. Evo, ja sam s čerkicom od 5 godina ovde, tražimo je službi. Prema optužnici, Jelena Marjanović ubijena je oko 17 časova. Policija, tek 6 sati kasnije, kada je prošla procedura prijavljivanja, saopštava da je prijavljen njen nestanak i da je potraga u toku. U nedelju, 3. aprila 2016. godine oko podneva, Jelena Marjanović je pronađena mrtva nekoliko metara dalje od mesta gde je poslednji put viđena, na nasipu kraj Dunava. Policijski pas pratio je trag žene preko poljane i trčao je ka kanalu. Već tokom uviđaja utvrđeno je da je pevačica pretučena na smrt, a da je ubica udarao u glavu sve dok nije klonula. Potom je potopio u vodu i ona se po navodima obdukcije udavila. Hvala kolegi Nemanji Stankoviću koji je pripremio ovu retrospektivu. I Jelena, kada pratimo sada ovo što smo mogli da vidimo iz 2016. godine, šta se dešavalo zatim svih ovih 6 godina i danas, gledala si ponašanje Zorana Marjanovića. On je delovalo je svih ovih godina da je dosta smiren. On se vrlo brzo nakon smrti Jelene Marjanović integrisao u društvo, čak i učestvovao u jednom realitiju. Danas je delovao vrlo, vrlo smireno, čak ne ni uplašeno. Da li je ovo moj pogrešan utisak ili si ti zaključila da je odavao takvo osjećanje, pa pre svega danas? Pa moram da kažem, tokom ovih 6 godina koliko traje suđenje, koliko traje u stvari cijela ova priča, a kraće malo suđenje ipak, Zoran Marjanović nikada nije odavao utisak preterano uznemirenog čoveka. On je uvek govorio da on čeka presudu i on zna da nije taj, da će biti oslobođen. Međutim, i danas kada je došao, čak i posle presude, kada je izašao, meni je on možda pomalo delovao zbunjeno. Zbunjen celom situacijom kojom smo i svi mi koji smo bili tamo bili zbunjeni, a to je da je sudija njemu odredila pritvor u sudnici, a onda ga pustila da praktično išeta napolje. Mislim da je to jedino što ga je zbunilo danas. Nije odao utisak čoveka koji je uplašen, zabrinut, prosto jedna ljudska reakcija koju nisam očekivala danas. Zbog čega je njemu uopšte danas dozvoljeno da izađe prvo i u kafić, da se slobodno šeta, zatim da ode kući? On je ipak u tom trenutku neko ko je osuđen na 40 godina za svirepo ubistvo i dozvoljeno mu je da se šeta i da možda čak i izazove neku drugu opasnost, da možda čak uzme nekog za taoca, da možda napravi nekakav nepredvidiv korak, jer u tom trenutku govorimo o osobi koja na papiru je osuđena za svirepo ubistvo. Tako je, ovo je danas bila zaista jedna neuobičajena situacija. Pravosuđe pratim dugi niz godina i zaista ovako nešto još nisam videla. Uobičajena je praksa da onaj kome se odredi pritvor direktno iz sudnice bude isproveden. Tačnije, zadrži ga sudska straža do dolaska policije koja ga sprovodi. Ono što se danas dogodilo je zaista neobično i ispostavilo se da je sudija dala nalog odeljenju za potrage MUP-a da ga privede iz kuće. Lično smatram da je moglo i to da bude izbegnuto time što bi mu se, kao što je neka sudska praksa naša, pritvor odredio tu na licu mesta. Šta mislite vi, gospodine Ristiću, da li je ovo moglo da bude u krajnjoj liniji i opasno? I zašto se to desilo? Jel u praksi inače nije bilo ovakvih slučajeva da se neko osudi za najteže zločine, a zatim pusti, a ne privede? U svakom slučaju ovo jeste jedan presedan kada je u pitanju rad suda i tužilaštva, ali je to moguće zbog toga što se on branio sa slobodom. Znači, praksa je uobičajena da neko kad bude doveden iz CZ koji mu se sudi, opet ga nazad vrate, a ovaj se čovek, znači, branio sa slobode svih 6 godina, koliko, u stvari 4 godine, koliko je trajalo suđenje, on se branio sa slobode, pa su možda tu napravili jedan ustupak da on ode kući, da poseti porodicu, da se vidi da li su nalog za privođenje i to je naravno i urađeno. Što se mene lično tiče, znači ne vidim ja tu neku opasnost, jer ukoliko je on bio dobar
i miran za sve ovo vreme suđenja, nije pobegao, nije ništa pokušao, ne vidim razlog da bi i on sad nešto uradio. Hipotetički je moguće da on uzme to što ste vi rekli taoca ili da nekog zadrži, ali njegova struktura ličnosti je, nije govorila da će tako nešto da uradi. Struktura ličnosti svakako nije, ali je ipak danas bio različit trenutak u odnosu na sve prethodne, s obzirom na to da je postojala presuda koja ga i definitivno osuđuje. Jest. U tom smislu je nekako bilo pitanje nametnuto kao mogućnost i danas su i kolege komentarisali upravo da može da dođe i do toga. Tako jeste li, moram samo da se nadovežem na ovo. Upravo je neobično, ja ne znam za još nekog osumnjičenog za teško ubistvo koji se branio sa slobode. Zaista, ni to nije uobičajena praksa, da je neko ko se tereti za tako teško krivično delo i preti mu visoka zatvorska kazna, brani, mislim, jasno je da je pritvor samo mera, ne kazna, ali nije uobičajeno, čak ni to. Ali evo, sad ću ja da obrazložim. Čega je to bilo onda? Zašto? Zato što je od samog početka, znači, posle vršenja uviđaja, sve to traljavo je rađeno, on je čovjek prošao poligraf, posle toga su ga pustili, znači, kada nisu imali neke dokaze, sve dok nisu došli do dokaza tamo, kad su pretresali stan, pa su našli ove pantalone, pa su našli krv na sedištu, oni nisu imali jedan jedini valjani dokaz na osnovu čega će da mu odrede pritvor. I naravno, oni su ga pustili da se brani sa slobode. U stvari, u to vreme, on nije bio ni osumnjičen. Kada su se pojavili ovi dokazi, kada je policija došla do jednog od ovih dokaza, onda su oni krenuli u hapšenje i onda su ga uhapsili i sproveli u CZ, gde se on zadržao 10 meseci. Tako. Nakon toga su ga pustili. Zašto su ga pustili? Zato što je prestao razlog, kako su tada rekli, za njegovo zadržavanje u pritvoru, odnosno on neće uticati na svedoke i na veštake, on neće pobeći iz zemlje i ne postoji više pritisak javnosti, uznemirenje javnosti. To su tri tačke po kojima tužilaštvo i sud određuju zadržavanje. Te tri tačke su prestale da postoje, kada su oni njemu napisali krivičnu prijavu i optužnicu i oni su ga pustili da se brani ali sa slobode. Upravo... I to u principu nije presedan. Imao sam ja takvih slučaja u praksi gde se brani sa slobode. A postavlja se pitanje sada zašto je javnost i dalje uznemirena, možda i nije ispravna reč uznemirena, ali je ekstremno zainteresovana za ovaj slučaj. I javnost sebi daje za pravo, uprkos ove jasne presude suda, da dovodi i da sama zaključuje i postavlja pitanje da li je Zoran kriv, da li je Zoran zaista ubio Jelenu Marjanović ili Zoran možda nije ubio Jelenu Marjanović, da li je sud pogrešio, nije sud pogrešio i sve ono ostalo što smo zaista svi mogli da čujemo, pa i od kolega i od prijatelja i ljudi koji komentarišu i svih ostalih. Zbog čega javnost nije zadovoljena jasnom presudom i petočlanim većem koje je danas jednoglasno donelo presudu? Teško je dati odgovor na to pitanje, ali je činjenica da javnost već 6 godina zapravo vodi neki, da kažem tako, svoj sudski postupak. Da li to da nazovemo sudom javnosti ili kako god. Danas smo konačno dobili, konačno, to je prvostepena presuda, ali smo je dobili. I sud je na osnovu svih izvedenih dokaza rekao Zoran je kriv, ali smo svedoci upravo toga da deo javnosti ipak smatra da sudska presuda nije na mestu i da dokazi nisu cenjeni onako kako je trebalo. E sada, kako bih vam rekla, mali procenat javnosti je zaista pratio ono što se dešavao, bio upoznat sa dokazima, slušao njihovo obrazlaganje jedne i druge strane. Tako da se meni čini da sud javnosti u ovom konkretnom slučaju nikada neće biti zadovoljen, čak i kada bude doneta drugostepena presuda. A šta misliš, Jelena, dakle, koji su sada sledeći pravni koraci? Odbrana i advokati danas su najavili da će uslediti žalba i da malo pojasnimo kako će to dalje ići i da li misliš da može da se nešto značajno i promeni na apelaciji? Nema sumnje, ovdje je procedura takva. Odbrana, advokati odbrane nezadovoljni presudom ovakvom kakva jeste, podneće žalbe apelacionom sudu. Tužilac nema razloga da se žali, sam tužilac Nenad Stefanović je danas izjavio za Kurir da je zadovoljan presudom. Tako da će tužilaštvo pisati samo odgovor na te žalbe. Sledi nam sednica apelacije, apelacionog suda, pred kojom će
apelacioni sud će razmatrati te žalbe i može da donese odluku da potvrdi ovu presudu i da kaže to je to i onda ona postaje pravosnažna. Može da je delimično preinači tako što bi u ovom slučaju eventualno mogao malo da smanji kaznu Zoranu Marjanoviću, ceneći neke olakšavajuće okolnosti. I ono što ja negde smatram da je najizvesnije, sudeći po našoj sudskoj praksi, a to je da ukine celu presudu i vrati na ponovno suđenje. Tako. To znači da bi postupak praktično od ove faze suđenja krenuo iznova. Ponovo bi se izvodili svi dokazi, Zoran bi ponovo iznosio odbranu i ponovo bismo čekali presudu. Da li bi to značilo da bi u tom trenutku Zoran Marijanović imao nove pravne šanse da dokazuje svoju nevinost, jer dalje tužioci ne mogu dakle, da traže ni veću zatvorsku kaznu, pošto je on na maksimalnu i osuđenu 40 godina. Šta bi uopšte ta istraga, to jest ne nova istraga, nego novo suđenje moglo da promeni? Da li bi možda Zoran Marjanović odgovarao na pitanja tužioca? Ovde je simptomatično da on nijednog trenutka nije izneo svoju priču nešto opširnije, niti je pristao, je li tako? Nije pristao da odgovara na, na direktna pitanja tužioca. On je izneo svoju odbranu i tu se zaustavio. Nije želeo da odgovara na pitanja suda, niti tužilaštva. Ima zakonsko pravo, prosto je, to on ga iskoristio. Ja mislim da u ovim ovakvim slučajevima koje ja sam pratio, upravo kao što je koleginica rekla, verovatno će da se to vrati na ponovno razmatranje, znači na ponovno odlučivanje, zato što je kazna zaista teška u takvim slučajevima i sud može tu zbog nekih proceduralnih grešaka u vođenju postupka da smanji ili preinači neku kaznu, ali što se mog iskustva tiče, ja ne verujem da će on dobiti oslobađajuću presudu. Novi dokazi, nove činjenice koje bi on, a verujem da bi u ovom sledećem postupku progovorio, nema, za sada nema ni odbrana, a tužilaštvu to naravno i ne treba, tako da, znači, moje lično mišljenje da će se ići na ponovno, znači, na ponovni pretres, to će vratiti i da će dobiti samo ublažavajuću, odnosno smanjit ćemo kaznu zatvora za jedno 5-6 godina. Ja pretpostavljam da su advokati upravo na to i mislili kada su rekli da je ovo prvo poluvreme i da je ovo zarez. Tako je. Da negde i oni sami očekuju da će doći do ponavljanja ovog sudskog postupka. Tako je, tako je, tako je, zato što svaka godina, znači, u takvom postupku mnogo znači za okrivljeni. Ja hoću sada da pročitam deo iz presude, pošto je to vrlo važno. Dakle, sudija Jelena Škulić pročitala je obrazloženje. Ovo što sada ja čitam su delovi iz tog obrazloženja. Sud stoji pri čvrstom uverenju i sa svim činjeničnim dokazima da je Zoran Marjanović kriv i osuđujemo ga na 40 godina. Nesumnjivo je da je Zoran Marjanović na svirep i podmukao način ubio svoju suprugu, pevačicu Jelenu Marjanović, pri čemu je on bio svestan svog zločina. Optuženi i žrtva su u pratnji svoje maloletne ćerke došli na nasip kobnog dana kako bi Jelena rekreativno trčala na nasipu, a da su on i ćerka otišli da šetaju. Žrtva se popela na nasip i počela da trči, ali je Zoran ubrzo krenuo za njom i sustigao je. Tada joj je naneo brojne povrede u predelu glave tupim predmetom, dok je ona bežala i pokušala da se spasi. Bio je ovo isplaniran zločin jer Jelena nije osjećala strah da joj preti opasnost jer je bila sa suprugom i detetom. Jelena, danas primetili smo da sudija nije u presudi govorila o oružju i motivu. Zbog čega je to izostalo i da li će javnost i mi novinari, da li ćemo dobiti te informacije nešto kasnije? To su dva pitanja koja su za sada ostala otvorena. Kada je u pitanju oružje, odnosno oruđe izvršenja, teško je da ćemo ikada saznati šta je to zapravo bilo, jer je puno vremena prošlo i ono nikada nije pronađeno. Kada je motiv u pitanju, o njemu se i razgovaralo u sudnici. Postojali su svedoci koji su govorili o njihovim odnosima koji nisu, kako tvrde, bili tako sjajni, kako je to porodica Zorana Marjanovića predstavljala. Međutim, sudija danas u obrazloženju presude nije pomenula motiv, što ne znači da se on neće naći u, da kažem, široj presudi, širom obrazloženju koje će biti dostavljeno strankama, jer je ovo danas bilo samo kraće. Ipak se navodi da pregledom telefona i jedne i druge osobe, dakle Jelene i Zorana, da navodno nije ustanovljeno da je postojala bilo kakva svađa ni u danima pre samog ubistva, niti ranije. Da li u to treba verovati i može li se nešto znati o njihovim odnosima tada, makar iz reči svedoka? Šta je ono što znamo?
Pa, znaš kako, Silvija, s jedne strane, članovi porodice Marjanović govorili su o idiličnim odnosima, velikoj ljubavi, a s druge strane, Jelenina frizerka i njena sestra, koja je takođe bila svedok na suđenju, dali su malo drugačiju sliku svega toga i objasnile da to jest one su tvrdile da Jelena nije bila srećna u toj kući i da je čak razmišljala o tome da ostavi Zorana. Sada, to što u telefonu nema svađe, to ne znači da odnosi nisu bili u kontinuitetu narušeni. S druge strane, ne mora da znači ni da je tačno ono što su frizerka i sestra pokojne Jelene iznali. Tako da ne znam da li iz tog razloga sudija nije danas opredelila motiv, da li će on ostati misterija ili će ga eventualno obrazložiti u pisanom otpravku presude, ali to ostaje da vidimo u nekom narednom periodu. Danas su, gospodine... Što se tiče, samo da dopunim, što se tiče ovog motiva, sudija to može da unese u presudi, a i ne mora. Motiv sam kao motiv je jako bitan policiji u samoj istrazi. Znači da oni znaju i da usmere svoju istragu. Ako znamo, znači da je neko ubijen na svirep način, policija kod takvih ubistava žena ide prvo na supruga ili na ljubavnika. Znači, to je za policiju bitno. Za sud ne interesuje toliko motiv. Interesuju ih onoliko koliko je potrebno, ali sud interesuje isključivo dokazi koji ćete vi, kao što je ovo, servirati. Na osnovu materijalnih dokaza će oni formirati svoju presudu. Priče, rekla, kazala, motiv njih ne zanima. Kao što se upravo ovde ispostavlja. A da li vi kao forenzičar možete da govorite i na osnovu svih informacija koje su poznate iz istrage o tome šta je mogao da bude motiv? Pa evo, rekao sam malo pre, motiv je mogao da bude mržnja, ljubomora, posesivnost i tako dalje. To je motiv. Kod takvih krivičnih dela gde vi nekog spucate u glavu 10 puta, znači to ne može da bude naručeno ubistvo. Znači imate jako emotivnu vezu sa žrtvom. Ne može to da dođe neko, kao što vi pričaju, došao neki silovatelj pa je udario u glavu. A što bi on to radio? Znači ovaj motiv je isključivo ovo što povezuje Zorana. Znači sa njegovim likom, sa njegovim delom je motiv mržnja, ljubomora i tako dalje. Da, pročitala sam ovde presudu kao ovde najvažniji dokument, ali bih samo istakla i danas šta su rekli advokati odbrane, navodeći da je ova presuda, kako su rekli, silovanje pravde, skandalozna, i navode da su veštaci za biološke tragove rekli da je moralo da bude krvi kod njega i na njegovom modelu. A detektivi sa druge strane kažu da nije moralo da bude krvi, moglo da bude urađeno i pedantnije ubistvo. Šta vi kažete na to? To je ostalo još neka stadilema. Pa hajdemo pošljimo od toga. A zašto ne idemo na teoriju da je on bacio košulju ili nešto što je nosio preko toga na kojima je bilo tragova krvi? Ili da je eventualno sa tom košuljom ili sa tim džemperom u to vreme ušao u kola pa ostavio trag krvi na sedište? A zašto ne razmišljamo u tom pravcu? Advokati mogu da pričaju priču. Ali, opet kažem, znači nije moralo biti, ali ih je možda i bilo. Ali pošto se on oslobodio sredstva sa kojim je izvršeno krivično delo, koje je najbitnije u ovom slučaju i na kojima bi se pronašli tragovi biološki, koji bi ga direktno vezivali sa ubistvom, naravno da je bacio garderobu, verovatno, i sredstvo izvršenja krivičnog dela i onda se vratio nazad kod ćerke. Znači, to je cela ta priča i tu nema nikakve misterije. Jelena, u čitavom ovom slučaju koji je tragičan, negde je definitivno najveća žrtva njihova zajednička ćerka Jana, koja sada ide u 5. razred, u trenutku ubistva je imala 5 godina. Da li se zna šta će sada dalje biti oko starateljstva? Danas smo čak i videli jedan emotivni trenutak, naš portal je to zabeležio i kamere, gde su se oni pozdravili u trenutku kada se on pojavio posle izricanja presude u kući. Apsolutno ću se složiti da je dete ovde zaista najveća žrtva. Ono što je, da kažem, još bolnije je možda što ta bitka za starateljstvo tek predstoji i dete će to svakako osetiti. Starateljstvo nad Janom ima Zoran Marjanović, ali s obzirom na to da je on danas pritvoren, tu će sada morati da se umeša i Centar za socijalni rad svakako. Danas smo već videli da su se javile i jedna i druga strana, odnosno i Jelenina tetka Ljubica,
koja je izjavila za medije da ona želi da preuzme starateljstvo nad Janom, ali tu je i Zoranova porodica, odnosno brat Miloš, koji je čak u jednom momentu bio privremeni staratelj Jani, pre nego što je Zoranu vraćeno starateljstvo. Tako da mislim da i njena jedna velika borba, pored toga što je otac danas otišao u pritvor, majka je nažalost ubijena, ono što predstoji sigurno sam neće biti lako za nju. Da. Evo i još za kraj, kratko, dotaći ćemo se i signala i telefona i baznih stanica koji su zabeležili. Da li se i to savršeno uklapa u ovu sliku, računajući na trenutak kada je telefon paljen, kada je telefon gašen i sve ostalo? Absolutno. Kada pričamo o tragovima i o dokazima? Apsolutno, čim je tužilaštvo, odnosno sud, prihvatio to kao jedan od dokaza, sve je to u redu i naravno da se sve to razmatralo i da se to prihvata kao dokaz i tu nemamo mi više šta da komentarišemo. Jel ne može onda da se kaže, pošto je bilo reči o tome da je istraga urađena loše, da je istraga urađena aljkavo, ipak izvedeni su određeni dokazi, dakle sada padaju u vodu ti zaključci da je istraga urađena loše? Ne, naravno, ne postoji savršen zločin, postoji loše odrađena istraga, ali u ovom slučaju istraga je urađena odlično. Nije bilo tu nikakvih grešaka, mada su medije, štampa, razni stručnjaci pričali o tome koliko je istraga loše urađena. Nije, istraga je urađena odlično. Forenzičari su uradili svoj deo posla vrhunski. Doneli su sve te dokaze koje su pronašli i fiksirane na licu mesta i možemo reći samo kapa dole. Znači, ako neko dobije 40 godina robije, na osnovu dokaza koji su prikupili na licu mesta, kućete veću satisfakciju za te ljude koji su radili ubiđaj nego to. I ja dok sam radio. Znači, kad me neko pozove i kaže da je neko koji je izmasakrirao petočlanu porodicu na osnovu mojih otisaka, na osnovu ovog rešeno otišao na robiju 40 godina, ja sam se radovao tome, strašno sam se radovao tome. Bez obzira što je to bizarno, ali je tako, jer vi radite taj posao da biste izvršioce doveli pred licem pravde. Da. I evo, pred sam kraj, pošto završujemo emisiju, da negde završimo onako kako smo počeli. Evo, poslednja informacija je da je Zoran Marjanović upravo prebačen u centralni zatvor. To znači da je u ovom trenutku on sada u centralnom zatvoru? Praktično mislim da još uvek traje, da je još uvek na putu i da stiže svakog trenutka u centralni zatvor, gde će proći opet određenu proceduru, zdravstveni pregled, bit će u nekoj vrsti izolacije 7 dana zbog COVID-a, a posle toga će biti prebačen u grupnu sobu normalnu. I od tog trenutka njemu više, dakle, nema izlaska, bez obzira na to šta se bude pravno dešavalo i da li će se slučaj vratiti na ponovno suđenje i sve ostalo, on će biti i dalje u zatvoru. Njemu pritvor teče, to je pritvor. Njemu pritvor teče sve do momenta pravosnažnosti sudske odluke, odnosno kazna, osim ukoliko ne bude oslobađajuća presuda. Ono što još možda je interesantno za gledaoce da kažem, s obzirom na to da je danas petak, ide vikend, za vikend neće biti poseta, neće moći da ga obiđu najbliži, donesu mu pakete, od ponedeljka će moći, ne da ga obiđu, već da mu donesu pakete dok je u izolaciji. Što je njegovo pravo, naravno. I samo ćemo poslednjim da završimo, da zaključimo ovaj razgovor. Ovu presudu je donelo petočlano sudsko veće i to bi trebalo da joj daje, dakle, svih pet članova je glasalo upravo ovako. Nije bilo dileme i to bi trebalo da daje još veću, zapravo, potpunu relevantnost samoj sudskoj presudi. Apsolutno. S obzirom na to da se često dešava u praksi da ne budu svi članovi veća saglasni sa odlukom, u ovom slučaju to nije bilo tako. Pet članova veća koje je slušalo izvođenje dokaza, slušalo Zorana Marjanovića, ostale svedoke, je glasalo za to da je on kriv. Tako je, oni su dobili utisak da je on kriv na osnovu dokaza i složili su se, međutim, u praksi se ne dešava tako, nekad neko glasa drugačije, ali ipak na kraju se uvažava odluka predsedavajućeg tog suda. Hvala vam najljepše što ste analizirali slučaj, izneli informacije, Jelena, naročito ove poslednje za kraj, dakle da se Zoran Marjanović prebaci upravo u centralni zatvor. Vama, gospodine, hvala najljepše na čitavoj analizi sa forenzičarske strane i nadam se da je na ovaj slučaj i stavljena tačka. Da. Nadam se. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji. Pratili ste Usijanje. Ja sam Silvija Slamnik i želim vam prijatno veče uz program Kurir televizije.